I šta breme ljudi, dobrodošli u novu epizodu Gaming Monkey-a i danas ćemo po prvi put sami da igramo Minecraft preživljavanje, nova verzija. Nova verzija 1.0.6, jedniše 0.12.2. I sada sve je drugačije mnogo. Sada možemo da dobijemo nove mobove, konje, sad nam ovca čak i daje meso, što je mnogo super. I ovaj epizod će biti konji, magarca ću reći. So ovdje imamo i one šulkere, ove epizode će biti jedna noć, to je jedan dan u Minecraftu. I neka ćemo stavljati pauze na nekim minutima. Ovo vidite, sad odmah kliknem ovi. Vidite, sam budu miran, evo nije bio miran. Ali dosta za kopiranje, imamo mi odmah da se bacimo na divan posao sa drvima. Možemo ovdje tu napravimo kutiju i napraviti neki kao kampić gdje ćemo da provedemo jednu noć. Nađemo neko dobro mjesto za pravljenje svega toga, na neko mirno ravno područje. Ovdje imaju novi mobovi sad, što mi je mnogo super. I sada sam namislio da bude difficulty hard. Vidite, ovdje su ove ovce, to će nam trebati. Ajmo ovdje. Ovo izgleda kao dobro mjesto da bi ubili ove. Zašto sam ovo uradio? Tu ubijamo one ovce da nam daju krevet. Sad idemo. Crafting. Naprijed jedan crafting table. Imamo prvo ovan. Jedan wooden. Napravit ćemo sve na jedan mač i svejedno ima napravimo malo krampa. A to je ovaj jedan kramp i sad nam treba ovdje ovo. Što sam vidio, barem mislim da su 3, sad su mnogo mobovi malo jači. Zato što sada kokušku mogu da ubijem samo iz drca, prije je bilo 2, znači da je malo, ajde kažemo kao buffovana. To vidite da sad nam dropaju meso. Ali nama sad treba još jedna ovca ovdje. Imamo onda kravu, negdje sam vidio onu drugu ovcu, čekajte. Čekajte, sad imamo pauzu da nađem. Ok ljudi, nismo našli tu ovcu, sad ću opet sam im pauzu da napravimo sve ove stvari, ovaj kameni mač, kameni kramp, pećnicu i te gluposti. Ajde, čekajte da imamo pauzu sad. Ok ljudi, evo sad sam napravio ove stvari i sad ćemo uzmemo ovaj iron. U nadi da napravimo mač i kramp ili da napravimo možda odelo, a vratno ćemo odelo jer se sad bogatim kao što vidite. To je bio moj brat. Ok, sad se spremite. Idemo da izađemo odavde zato što čujem zombije i skeletona, kao što možete i da ih čujete. Šta mi je, bože. Ovo se meni nekad dešava, ne nekad nego često. Čuvat ćemo da budemo jednu noć ako ništa. I sad ćemo kupimo metala 9. Znači napravit ćemo odelo umjesto mača i tih gluposti. A za to nam treba ugalj. Ali prvo da nađemo jedan. Jer bez uglja ne možemo ništa od ovoga da kraftujemo. A ugalj nigde ne vidimo ovdje. To bukvalno nigde. Nestao je. Kako sve stvari koje mi trebaju moraju da budu ili na najgore mjestu ili da ih nema uopšte. Ako nađemo ugalj, onda ćemo da uzmemo drva. Vjerojatno ćemo sad uzmemo drva i to što pre, znam da ne trebamo da ovo radimo, ali drva mogu znati da posluže kao zamena. Mi se učini neki mob ili neki lik se povezao sa mnom, to je samo u daljini nebo, ja vrišim koji je ovaj koji me gleda, ja možda sam malo pomislio Herobrine. Ajde, dovoljno je valjda ovoliko komada. Ne drva, nego ćemo napraviti naravno daske od ovoga. Evo pojedemo jedno ovo meso. Evo je jedna ovca, lepo. Dođi ovčice da te... Tako. Rešim posao, Sergej. Vidite, moj brat pravi te zvukove. Creeper!
prvi mob za borbu, da ga eksplodiraš kod kampa. Samo to mi treba, da eksplodira ovdje. Samo to je najgore da tu eksplodira. Tako, ubili smo ga. Sada ćemo što pre da napravimo jedan krevet. Tako. Kada sam sad kliknuo? Evo, moj brat se sad povezao. Nažalost. Sergej, ne povezuj se stvarno. Ja ovo radim sam. Sergej, ovo radim sam. Udavi se onda. Zato što nemam dovoljno stvari za sve nas. Ma lute, i on će sada lute i možda ćemo napraviti foru da ga srete kao da je neki čarobnjak. Napada me. Ajde, pokažu ti gdje je jedan kamp. Znam, vidio sam te si, vidim pećinu, te su baklje. To nisu moje baklje. Ili samo ne, možda nije pećina, možda je samo lava pustinje. Nisam kod pustinje, ja sam još dalje od pustinje. Ne trudiš ka pustinji. Ne znam, ako se bijem protiv onog zombija što je u pustinji. Okej. Ljudi, sad ćemo da... Da ne mogu ja da se borim protiv njega, pravi čitavu vetru. Napravim sebi odelo. To ove 4. Jesi išao kroz šumu? Ne. A da, ja sam kroz šumu sam išao. Evo. Čekaj, koju? Nešto svetlo. Kamp! To su moje... Ovdje se peče metal, da znaš. Pa znam, vidio sam ti samo da... Gdje si sad? Evo, to si dođi. Napravit ćemo ako ništa, ja ću sebi kapu, ti sebi uzmi čizme da ti napravim. Imam samo jedan krevet za mene. Pa ćemo morati izgleda da preživimo noć. Čekaj da imamo pauzu dok se sve ovo... Ok ljudi, sve smo napravili, sad idem da ubijem ove krave. Za meso i za kožu, znate koža da bi dobili iksice ili ti to zove King of Shell Show ili ti Marko Kofus. On ima iksice. Moram li dopustiti da ih udarim mačem. Stanite jebate krave. 6 njih su ubijene za sad. Samo da ovo ispečemo. Ti juri kravu. Čekaj, to moramo ovo brzo da ispečemo odmah. Ajde, peci. Ovo ćemo da pečemo, da dobijemo mesa. Ja ću sad da pojedem što više ovog od ovce. Trajalo je. Super, sad imam 6 komada čak. Šta je bilo? Ja bih ono, jurite mob, čovječe. U slučaju nimaš pantalone metalne. Odakle ti? Jo, ljudi, nisam vam rekao, ne znam ko je to bio između nas dvoje. On uzima drva, odjednom čuje korake, okreće se, vidi kokoška, misli odmah da je neki mob da ga napao. A imao pola HP-a, to je pola srca. Da, ja sam vrištao bukvalno, nisam mogu da verujem. U pomoć. Kad je ono pao kriper iz drveta. Da, ljudi, znači, to je kao i onog Serbijanog druga što je napao. Pao se kao da. pao je, ti ko uzmiš meso i to. Bukvalno u Minecraftu ništa nije strašno. Ne znam zašto neki Minecraft, ne znam zašto je Herobrine izbačen, uopšte nije bio strašan. Halo, meso i koža, evo su opet. Evo ga, ispečeni su. Okej, evo ga meso od... Znamo, čekaj da uzmem meso od krave. Gdje je koža? Ovo je meso od krave. To, ja sam uzeo ispečeno meso. Imam ispečeno sada, znate. Hvala. A koža? Ne, još ajde sad ćemo da se rasporedimo, okej? Da mi se ne prekine snimanje. Peti koža. Či bit će odno mnogo.